Meni je već toga dosta. Ma i meni je, veruj mi, već trebamo nešto poduzeti. I mane je puna pipa, sad ću ja zvat Novo TV. Halo? Je to Svilan? Zovem iz doma penzionera Kantrida. Gospodin Svilan, koliko para moramo dati da maknete ovu sramotu? Ma ja ću dat celu moju penziju. A ja ću to plaćati u naturi ako treba. Bravo! Ako ništa nije valjalo, ali ovaj je gost bio do jaja. Nisam se toliko napalila od 58. Kakvo tijelo. Kakvi osmijeh. A kakve oči? Da makar na mene skoči. Pa neka me i ukoči.